Sportski duh. Imamo dosta ušteđevine da platimo za ono, momci. Ja jedva čekam da probam. Evo para, generale. $3.19. Hoćemo da kupimo ovu dasku za peglanje. Drago mi je da ste počeli da brinete o svom izgledu. Da li mi nećemo da je koristimo za peglanje? Treba nam za jahanje na talasima na jezeru. Jahanje na talasima? Jeste. Ali na jezeru uopšte nema talasa. Kako ćete da jašite? Vrlo je moguće napraviti talase. A sad se lepo bitko pripremi. Nije to opasno, veruj mi. Naprotiv, vidjet ćeš kakva je to uživancija, prava Šta uživancija. to pričaš, Tajo? Da nisi ukopčao, glupane. Dozvolit ćemo ti da prvi isprobaš dasku. Kad krećemo... Čuvaj s puta! Teško meni šta uradi. Nisi baš vešt. Zaista nema smisla. Ugrožavate bezbednost na jezeru. Izvini, izgleda da nisam ni svestan koliko sam snažan. Dobro, dobro, Bole. Samo drugi put, nemoj toliko da se oduševiš. Spreman sam. Idemo još jednom. Jao, majko mila. Ovi ne odustaju. Daj taj šešir. Pa bar je daska ostala čitava. Ova igra može glave da nas dođe. Možda bi bilo bolje da prestanemo. Ali ja još nisam probao. Nećemo imati snage da te izbacimo. Hej, znam kako će omogućiti da proba. Drž se, Bole, samo napred. Ne puštaj dok ne javim da može. Još ne. Ne brinite ništa, cuvaru. Mnogo je težak da bi otišao daleko koliko i vi. Idemo. Teško meni. Svašta. Mnogo vam hvala što ste nam vratili dasku. Dobit ćete je pod jednim uslovom. Idite na drugu stranu jezera. Bujko, na tebe je red. Jesi spreman? Spreman sam, samo kako da krenem. Stvarno neće moći da krene. Prestani da kukaš. Bole će da gurne jednu veliku stenu u vodu, tažno iza tebe. Ona će da napravi talac koji će te poneti preko celog jezera. Odlična ideja. Ajde, Bole, gurni je. Straža si, Mile, pametniji si od svih nas. Jesi nikad u životu video pošteniji talas, a? Nadam se da je čuvaru lepo. Vrlo mi je važno da i on bude srećan i zadovoljan. U pomoć! Hoće li mi neko pomoći? Spasite me! Šta kažete na ovo? Mi smo mu pomogli, Mile. Čuvar je slučajno postao svetski rekorder u jahanju na talasima. Jahao je ogromnom brzinom sve dok nije udario o zid brane. Da nije bilo tog zida, ko zna dokle bi taj stigao? Pomogli smo vam da postanete slavni. Hvala. Ni na čemu. Nikad nisam razumeo svetske šampione.